Primetila sam da si izuzetna, nije svako pametan kao ti. Takvog đaka imala sam možda jednog ili dva, ali svi su oni nestali za čas. Ja razumijem da ti svoje stvari imaš, rijetko ko ima velik mozak kao tvoj. Ako ne pobedimo mi, rekla sam ti šta će biti ako izgubimo mi. Magiju pusti, ako izgubimo kriva si. Oni koristili su ga, zloupotrebili, zašto isto ne uradimo mi? Zovi to moć ili magija, stiže nama tragedije, nevažnije je izgubljeno znanje. Šansa ova jednom pruža se, nemoj je pokvariti, razumeš li te reči magične? Magiju pusti, nismo uopšte prijatelji. Jedino što nas zanima stvarno je da Kantervat padne na dno. Ono što želim je vrlo lako, pobedu u svim igrama. Svi želimo da naučimo magiji koju si uzela. I svi ostali, a i ja, želimo šta zaslužujemo. Naša škola pobedit će i reputacija moja opstaće. Magiju pusti, naš gubitak zločin je. Pobedit ćemo ako sad počneš, nemoj sada